li ste se ikad zapitali šta je Velika sreda? Naravno da ste se zapitali, znači idemo dalje. Prvo je bio klip o Velikom ponedeljku, utorku, a sad je sreda, pa znači sreda. Da ga ne dužim mnogo s priču, idemo. Velika sreda je jedan od najtužnijih dana u strašnoj nedelji. Dok su prethodni dani bili ispunjeni Isusovim poukama, ovaj dan označava trenutak kad se priprema izdaja, koja će dovesti do njegovog stradanja. Međutim, pre toga, jedan od važnijih događaja Velike srede odigrao se u mestu Vitanija, nedaleko od Jerusalima. Isus je bio gost u kući čoveka po imenu Simon. Dok su sedeli za trpezom, dogodilo se nešto neobično. Jedna žena je prišla Isusu noseći alabastarsku posudu sa veoma skupim mirisnim uljem, miro. To ulje bilo je izuzetno dragoceno. U to vreme vredelo je skoro koliko godišnja plata jednog radnika. Žena je razbila posudu i izlila miro na Isusovu glavu. Mnogi koji su bili prisutni negodovali su, govorili su da je to rasipanje i da je ulje moglo da se proda i novac podeli siromašnima. Međutim, Isus je stao u njenu odbranu i rekao da je učinila dobro delo. Objasnio je da je ona, iako možda nije ni znala, simbolično pripremila njegovo telo za sahranu. Tada je izgovorio i jednu rečenicu koja se često citira: siromahe ćete uvek imati sa sobom, a mene nećete uvek imati. Ovaj čin postao je simbol ljubavi, poštovanja i predusećaj Hristovog stradanja. Takođe, ovde su i verske vođe odlučile da uhapse Isusa i najmračniji događaj Velike srede bio je čin izdaje. Jedan od 12 apostola, Juda Iskariotski, odlučio je da ode kod sveštenika. Ponudio im je pomoć da uhapse Isusa. Sveštenici su bili oduševljeni tom idejom i obećali su mu novac. Prema evanđeljima dali su mu 30 srebrnjaka, cena koja je u Starom zavetu bila vrednost jednog roba. Od tog trenutka Juda je počeo da traži priliku da izda Isusa bez prisustva naroda. Ta prilika će se pojaviti već sledeće večeri na Veliki četvrtak u Getisimanskom vrtu. Ali o tome ćemo sutra. Ostavite like, komentar, subscribe, nadam se da ste uživali, zapratite nas na YouTubeu zato što nam tamo treba veća podrška da i mi neki dinar od ovog uzmemo. Aj zdravo!